Zario se u njega, evo mu glava ovdje. Nije ovo baš vaba, Dimitri. Ne znam šta je nebit. A sad se miruje, sad kad krene da onako se zabije unutra i da nogama onako da, se da, kreće. Jer gubi ravnotežu. E, sad će. Smrdi, evo te nas. A kada si vidio to nekada? Nije. Mislim, vidi kako mu buba jede, gde, mislim, kako tako... Šta? Nekako, nemoj remetiti. Da, izdio ga u komad glave ovdje. Da, da. Mislim da je to četiri. Tipa četiri uhvatio, u skoku. Ne slutite da mu je to vlast mira. Šta? To nije Bubo Švaba, Dimitrije, to je običan ovaj trčuljak ili tako nešto, zašto bi ga ubio? To je Bubo Švaba. Nije idiota jedan, trdokrilac. Bubo Švaba. Ne znam zašto bi gubio. Ma treba da na YouTube kao educational video. Pa
Nemoći.